Da, Srbija će da teži kompromisnom ponašanju i neću zbog toga da vam se izvinjavam, posebno ne vama koji ste pljačkali Kolubaru našu, koji ste uradili sve, ako mogu da vas zamolim za malo pažnje, koji ste u svakom trenutku i na svakom mestu uradili sve protiv vitalnih interesa države Srbije, ako ste bili toliko bahati da ste pokušali danas nekoga da uplašite time što ćete tobož da bijete nekoga. I nemam ja problem sa tim što postoje ljudi i poslaničke grupe koje neće da vam se suprotstavljaju. Zahvalan sam mojim ljudima iz jedne poslaničke grupe koji su hteli da vam se suprotstavljaju, nije bilo potrebe. Znam ja kolike ste vi kukavici, znam ja da mi ne možete ništa. Kada govorite o tome kad je sve krenulo, kažete sve je krenulo 24. februara 2022. kada je počeo rat u Ukrajini. Znate, to nije istina. Sve je počelo 2012. godine kad ste vi došli na vlast u Srbiju. Dok vi niste došli na vlast u Srbiju, država Srbija i građani Kosova su imali svoju policiju na severu, imali su svoje pravosuđe, imali su i Valač, imali su i Gazivode. Nije bilo međunarodnog telefonskog pozivnog broja za Kosovo. Nije bilo vojske. Nije bilo ni članstva Kosova u međunarodnim organizacijama. Nije bilo ni KS tablica, ni dokumenata. Nije bilo ni srpske liste po kosovskim zakonima, ali je bilo Olivera Ivanovića, bio je živ. Jednu stvar danas, jednu stvar niste rekli koju ste dobili za 10 godina pregovora sa Prištinom. Ni jednu jedinu. Međutim, čim su ušli u parlament, njihova osnovna ideja je bila da ruše Vučića na Kosovu i da iskoriste ovu priliku pritisaka na Srbiju da krenu na Vučića. Milomir, ne ruši se Vučić na Kosovu, jer je Vučić za Kosovu uradio više nego bilo ko drugi. Jer je Vučić za Kosovu uradio više nego bilo ko drugi. Sve vreme kukate, prenemažete se i kukumavkite. Jao teško, ja ovi, ja oni. Pa što ste se kandidovali? Ako niste sposobni da se borite za interese Srbije, pustite nekog druga da to radi. Zašto ćute ovi ljudi sve vreme? Ponižavate vaše poslanike. Nijedan poslanik vaš nije danas rekao jednu jedinu reč. Jer ne sme. Ne sme. Jer vas slušaju na vašem glavnom odboru pa misli da je ovo glavni odbor. Tražite od njih da učestvuju u izjavi. E ja se obraćam i njima. I ne njima koji sede ovde, nego građanima Srbije. Onima koje ste prevarili i koji su glasali za vas, misleći da ste istinski patriota, da se istinski borite za interese Srbije. Njima se obraćam da se probudi da shvate s kakvim manipulatorom država Srbija danas ima posla. Evo, pogledajte sada. Jedino što ste rekli da smo dobili, to je zajednica srpskih opština. Jesmo li je dobili pre 10 godina definisana? Pa nismo, nema je. I to niste dobili. U svemu vas je Kurti nadmudrio, sad vam samo ostaje da molite Boga da Kurti odbije ovaj evropski plan. Ništa drugo ne možete da uradite, koliko ste nemoćni. Ja ne mogu i neću da patetišem i neću da govorim o Kneževoj večeri, ali videće narod u Srbiji ko je vera i ko je nevera. I videće narod u Srbiji ko će da čuva Kosovo i Metohiju, a koga je prodao baš kao što ste to učinili u prethodnoj deceniji. Biće prilike. Biće prilike. I za Kosovo i Metohiju i za sve drugo. Moja reč, za razliku od vaše, koja ne znači ništa, moja reč znači, i kad ja kažem ono što sam danas rekao, a to je da sam znam kada je vreme da dobijemo vreme za našu zemlju. Da neću Srbiju da žrtvujem kao što ste vi uvek Srbiju žrtvovali, ali ne sebe. Već ću znati šta je moj posao i šta ću da uradim. Jasno je svakom čoveku i svako je razumeo, sem vas.